Strašne priče za vašu decu. Dobrodošli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Na skali ocena od 1 do 10 za odvratnost. Ova priča je dobila ocenu 15, a dobit će i veću. Govori o kljucanju kljunom. To je PLSU. Podigni, lizni, zakotrljaj i baci. Priča ne govori o glupim paucima. Ova priča se zove Osveta Bauka. Di Duda, prijateljima poznata kao Diger Di Duda, svuda je čačkala nos. Naravno, njeni roditelji su bili užasnuti. Devojčice treba da budu slatke i umiljate, a ne da imaju olimpijski zid u svojoj sobi da bi merile koliko daleko mogu da bace svoje sline. To nije samo gađanje, to je gađanje slinama. Hoćeš da probaš? Kada su joj roditelji prigovorili što zelembače baca po celoj kući, Di ih je upitala: da li biste više volili da ih jedem? Ne, ali one se lepe, draga. Pre neki dan sam jednu pronašla u kolaču. Njam, njam. I još jednu na glavi tvog oca. Trebalo je njome da prilepi periku. Sada je dosta, Di. Ako nastaviš da toliko čečkaš nos, na kraju ćeš išačkati Bauka. Bauka. Di se uplašila. Njena majka je vrisnula. Di je izvukla prst iz svog nosa. Bauka, šta on radi? To ne želiš da znaš. Njen otac je bio pravo. Trebalo je da to što Bauk čini ostane tajno. Te noći Di se naglo probudila. Soba je bila prazna. Ali u njenoj glavi je odzvanjao meki glas iz daljine. Kopaj malo dublje, siktao je. U tom nosu je zlato, Di. Kopaj dublje. Čačkaj brže. Te sline su magične. Di nije želela da uznemirava Bauka. Ali iskušenje je bilo preveliko. Di je iskopala jednu veliku i bacila je na zid. Ali umjesto da sklizne na zid kao puž, počela je da isparava i da cvrči. Izvrnula se naopako kao zeleni jorkširski puding. Jesi li ti Bauk? Zamucala je Di. Jesam. A ti si nagrada. Ali glasiću u mojoj glavi mi je rekao da te iskopam. To sam bio ja. Već 10 godina trpim tvoje prste koji pokušavaju da me iskopaju iz mog doma. Sada mi je dosta. Kako bi se ti osjećala kada bi morala da spavaš u metalnom kavezu, da te neki prst ne bi iščupao iz kreveta? Ili kada bi ti svaki put kad se kupaš, ogromni prst izvukao cep iz kade i pokušao da te dograbi? Moram da nosim pijuk sa sobom za slučaj da me uhvatiš. Pijukom mogu da se zakatim za nostravu. Mislim da mi se to ne bi dopalo. To što Bauci nisu pametni, ne znači da nemaju osjećanja. Hoćeš li prestati da me čačkaš
ili ću morati da te nateram da prestaneš. Ovo pitanje je iznenadilo Di. Ali ja volim da čačkam nos, reče bez razmišljanja. Bauk ju je pojeo. Skliznula je niz zeleno ždrelo i upala u pećinu od belih kostiju. Čula je grebanje po zidovima i skliznula u uzani ružičasti tunel koji se završavao ogromnom kuglom. Ta kugla je bila topla i čačkala je svuda. Di Duda se zalepila za džinovski prst koji je kotrljao po zidovima. Mislio je da je ona slina. More da je i njegova žena tako mislila, jer je zgazila Di i nosila je preko sobe na svojoj cipeli. Ja nisam slina, jecala je Di. Džin je nagazio meh za raspaljivanje vatre i šutnuo je u džiniju sa vodom. To je bilo više nalik jezeru. A njegov vlasnik je imao vlažnu njušku i šapu veličine morskog praseta. Di je poletela kroz dolinu Tosta preko planine Margarina i udarila glavom u teglu džema. Flaša mleka je tresnula o sto pored nje. Iznad flaše se ukazalo ogromno, ružno lice džinovog sina. Di je morala da pobegne odatle. Dečaci su bili brutalni bacači slina, iako on pomisli da je ona slina. Počela je da trči, ali to je privuklo dečaka. Bila je bezbedna. To je bilo dečakovo tajno sklonište u koje je stavljao sve nepoželjne sline. Odlično. Ne sjećam se da sam ovo zalepio ispod stola. Baš je lepa i debela. Ja nisam debela, vrištala je Di, ali dečak je nije čuo. Mogao bih i to, reče dečak. Ne pomislivši na higijenu ili lepo ponašanje, ubacio je devojčicu slinu u svoja usta. Di se borila za život, dok ju je komora za žvakanje potiskivala ka ždrelu. Ako nešto brzo ne učini, završit će u stomaku. Ugrizla je vlažni jezik iz sve snage. Razumeš li sada? Upita Bauk. Razumem, reče ona. Vidiš li kako je život opasan slinama koje čačkamo, ližemo, kotrljamo i bacamo? Vidim, reče ona. Kuneš li se da više nikada nećeš čačkati nos i slinama ugrožavati život? Kunem se, reče ona. Kada je to izgovorila, on ju je vratio kroz vreme i prostor sve do njene sobe. Hvala, reče ona. Bauk se uspuzao u njen nos. Bilo mi je zadovoljstvo. Njegov glas je odzvanja kao krik u kanjonu, dok se peo uz njene nozdrve ka Sinus planini. Izvini, okliznuo sam se. Moram da koristim piju. Di Duda više nikada nije čačkala nos. Sada čačka svoje uši. Fali još samo nekoliko milimetara da iščačka voštanu ženu. Tada će zažaliti. Da bih sprečio tankonogog da čačka svoj nos, ponudio sam mu da ga ja čačkam. Pokušaj sa ovim. Kakav je osjećaj? To je bio tvoj mozak, tankonogi.